Jesi u kontaktu sa Aleksandrom? E da, počeli smo malo prije, dotakli smo to. Znam da si s njom baš podržavala, bila si dobra, bila si podrška kad niko nije, tako da kažem. Tako je, i to je dovelo do toga da se probudila velika ljubomora kod Ljube Pantović. Kako to može njena čerka mene da zove mamom, a ne njom? I onda kad smo i bili ovo na suđenjima, ja i Ljuba, to je glavna tema na sudu, kad ona nju zove mamom i tako dalje, da vidiš da je ljubomora. I se završilo to suđenje? Završilo se... Završilo se, kao ništa, ja sam tebi, ti si meni, a neće Ljuba to. Ljuba se žali, moram da je dobim za 5000, znaš. Tako da se ponovo to nešto razvlači, ne znam šta će da urade advokati, ni ne interesuje me, ali smeh je bio u sudnici, eto mislim da smem, da sam smela da snimam to da vidite ljudi, eto je bio realni svet. Aleksandra, me se čuješ s njom? Aleksandra, sad ću ti reći, s Aleksandrom sam se čula par puta, posle Davida i posle Vošte Zadruge i tako dalje. Otkad je... A ja sam, Boga mi, ja sam i ta sam se... Uglavnom sad je ne čujem ni ne vidim 2 godine. Niti kad javi, niti ima naviku. Niko mi se vrate reality dece ne javlja. Znaš ti to? Ni Gastos? Pa kak, i Galence se javi. Radili smo mi spot za ovu moju pesmu, ali to da ga nisam jurila, budila i tako dalje. Ne, ali samo sebe da puste. To nikad neću shvatiti kod reality mlađih učesnika. Kako bi nemate naviku, razumeš? Pusti poruku, živ sam, zdrav sam, ej, čao, Kevo, ili čao, Skote. Da, s obom su baš bili drugačije povezani. Nekako povezanost tvoja sa njima je baš bila baš takav odnos kao majke i decene. To je baš bilo i ti si bila uz njih uvek i savjetovala i kafa i doručak i Maturić kad donese Evo. To je baš bio krug društva u koji nisi mogao da pristupiš. Pa mogo si. Pa mogo si, ali se znalo kod tebe ko je na hvaljenju, ko je na tapetu. Samo me ne laži. Ja sam bila u fazonu, koliko sam ja, o Bože, kad se setim samo da Lili, koliko sam puta oprosila, ovi svi s tim, bre, normalno. Ona bude dobra 3-4 dana, razumeš, i onda opet prolazi ta zlica tog demona, to treba ubiti u njoj i onda će biti... Ma išla kod Karamujića. Je li išla, bre, nikako da odgledam tu emisiju celu. To mi je bilo mnogo drago kad sam videla da je dolazio. Dobio. Ma nisam, izgleda da ne vredi. Taj se ušuškao. Ne znam šta je radi demončić, samo ona je, Boga mi je, prošle godine, kad sam je ona bila ovde, gostovala kod nje, to je tražio kolegijum, istina. Vidiš, puče ti hemi. Puče, ne. Puče hemi, to je to. Vidiš, energija, to je to. Energija, došla demon izgleda. Da, demončić tu. Dosta toga smo im pričali, dosta toga smo pretresli i tako dalje i tako šire. I uglavnom ona je mene pitala, ali da vratim Dejana. Da se to tako vraća, Vesna moja. E, to sam želala ovako da te gledam u oči i da te pitam, da li se to tako vraća? Ne. Ja to znam, ali... Takvi su pozivi bili dok sam bio u reality, što je bilo najgore. I bilo je par puta pred, na sredini reality i pred kraj. Ja sam rekao, ja jednom kad kažem ne, ljudi su mislili da ja lažem. Bili su u komentari do skoro, zaleti sad neki... Ali jednom kad kažem ne, to je stvarno ne. Da bi ja pitala, znaš, pa rekao, evo, uradili smo emisiju i pričala sam i sve i ušla si u reality da bi, kako si stvorila ljubav i priču i brak i sve i prošli ste i situ i rešeto i svašta, toliko borbe i toliko žrtve i toliko svega, da ti uđeš, a pobegli ste jer niste hteli igranke prethodni put. A opet planirana njena igranka. Ja to znam i svi to znamo i na kraju smo se ispostavilo. Ali je igranka, niste hteli. Pobegli, ajde kao, iznervirala se Miljana, je polila sa vodom njene mede, ali dobro, nema veze, otišli ste. Vi ponovo ulazite. I znači ona je zacrtala, meni je odmah sve bilo jasno kad sam je videla, ona drugi, treći dan već tamo nešto sa carem. A i meni je samo bilo kako ćeš ti to podnosiš. Eto, ja sam taj ugao gledala. Da vidim kako će to rušenje Bastilje, eto je ovo sad što si me pitao iz Ivana Marinkovića, kako će sa Jelenom, samo što su oni imali grozno razvitak veze, niste vi bre bili tak i tako. Da, oni su bili baš horto. Beži bre, to je stvarno trebalo izdržati, pa meni jedine kazne koje sam imala u realitiju, to je zbog Ivana Marinkovića, što neću da gledam kako ga ova bije, izađem napolje, 300 evra kazna. Uhvatim pa pljunem ga u facu da ga razbudim i čoveče, 600 evra kazna. Skočimo da ga svi bijemo, čoveče, raskovnik ovakav mi puko, čoveče, da ga odbranim. Kad sam shvatila, ako ga svako od nas udari glavom o beton, ubićemo ga, nas 14.
I onda u sekunde kaže stani, koči, zaustavlja. Međutim, stigo še tako, tu ga i mlade niši šeketao. Ivana? Ivanovo, dobre, znaš. Ja ovo rekao, nemojte ljudi, ubit ćemo ga čoveče, znaš, on, a šmizla morala, makar da ga šutne. Koliko je bio odvratan, koliko je budio kod nas, u svima nama to. Ja kažem, jao, nemojte, đavo u njemu, izaći će đavo iz njega, razumeš? I dođe mi zlatno koferče, mora da mi kupi, uništio mi zlatno koferče. Još mi nije kupio. I ovaj, uglavnom, sve kazne, ta sam dobila, si bila kažena, dobro. 5000 sam dobila sve ukupno kazni. Ali uglavnom sve su kazne zbog Ivana, nešto zbog Ivana. I samo zbog Ivana. I ovaj, uglavnom, oni su prošli i oni izlaze iz cele te priče. Nema više realitija. Ali pazi ko izlazi. Izlaze vaše ženke. Jel ti to provaljuješ? Da. A vi kao ti na što kažeš, uža ulazimo, sad smo realiti igrači, Ivan isto sad smo mjeri realiti igrači. A u stvari one, u vašim realiti pričama i ljubavima, kod vas su žene bile mastermindovi. Igrale realiti. I sa šta se dešava? Dešava se da ona to kaže i ja kažem, dobro, ali što? Kaže, osjećam se usamljeno. E, sad dolazimo do realitija. A realiti je na polju. Sad kad smo na polju. I ko nam i šta nam u stvari fali? Ona kaže, osjećam se usamljeno. Rekao, pa dobro, imaš, da, imaš drugarice, imaš ovo, pa imaš mečkicu, pa imaš posao, pa imaš drugare, pa imaš ovo ti se dive, pa imaš raznih tu varijanti. E, sad mi fali onaj neko ko me voli zbog mene kao mene. E, žalosno je što to neki ljudi, da je više žene nego muškarci iz našeg reality worlda, shvate, ali kasno. Muškarac generalno po prirodi, to sam ja skoro zaključio, više i kvalitetnije voli nego žena. Žena čim se namesti malo da dobije neki vetar u leđa ili da se izgradi kao ličnost, odmah će da pokupi kofer i da traži nešto drugo, nešto bolje, nešto, hoće da promijeni nešto. Znaš šta je kod vas bilo? Kod vas je bilo prosto... Ali ne, ja kažem generalno muškarac, i uglavnom dosta sam sad primjera našao koji su prošli neko slično kao ja. Da li su, da li ih je neko, uglavnom žensko ih je izdalo, prevareni. Tako je. I oni, on odmah gubi lični opis. Dok druga strana sredi se, izlazak, story puca, jedna doktorka, druga doktorka. Lažu sebe i onda kaže ko ova meni. I kaže, da li da ga vratim? A što? Čemu sve ovo? Šta ste ovo radili, bre, uništište, sebi ste psihi uništili. Ušla si da razvedeš u stvari brak, jer nećeš više da sediš izolovana u malom šepku. Ja sam mi sve to rekla i kod njeju, misli, nećeš više, jer tebe vuku te daljine što tebi sudbinski i karmički jesu predodređene. Tamo negde Australija ili tamo negde Amerika ili tamo neka Kanada, razumeš, ali tamo negde daleko. Ali najveći greh je igrati se tuđim osjećanjima, ne možeš ti nekoga da držiš u ubeđenju da jesmo, borimo se za naše snove, za naše planove, za naše ciljeve, za naše bitke, bijemo i odjednom samo, ej, sad idemo tamo, s tobom imam jednu priču, a drugu priču već sam napravila sa produkcijom. Da, jes. Razumeš? E, to je, i to će se obiti, obijaje se evo o glavi i to je to, tebi ne, njoj da, jer nisi ti, razumeš, našao nikoga, nego je ona našla, a i ono sa Aleksandrom je bilo, mislim, ja sam to doživjela i voljela bi da to svi shvate, mislim, gledaoci.